Da li je ovaj kukirin stvarno dobra prilika ili samo izgleda povoljno? Sačekajte kraj, jer jedna cena menja celu računicu. Gledamo kukirin G2 Pro, električni trotinet sa motorom od 600 W. Prodavac tvrdi da je nov, u kutiji, sa garancijom od 12 meseci. Cena je 550 evra. Kada se uporedi sa sličnim oglasima, prosečna tržišna cena je oko 568 evra. Znači, ovo jeste malo ispod proseka, ali samo oko 3%. To nije veliki popust za preprodaju. Najveća prednost je prodavac. Ima 70 pozitivnih ocena, bez negativnih, i nalog star više od 10 godina. Ali postoji važan rizik. Oglas je označen kao polovan, dok opis kaže da je potpuno nov. Još važnije, isti prodavac ima sličan oglas za 500 evra. To morate proveriti pre kupovine. Ako kupite za 550 evra, realna preprodaja je oko 590 evra. Bruto zarada je samo 40 evra. Kada dodate transport, ostaje oko 32 evra. To je premalo za rizik baterije, garancije i reklamacije. Moj zaključak je jednostavan. Za ličnu upotrebu cena je korektna. Za preprodavu ne bih ulazio bez pregovora. Idealna kupovina je između 500 i 520 evra. Tada ovaj trotinet može imati smisla kao brz prolećni flip.